Dobro došli u Jocinu kujnu na motoru. Danas smo došli na periferiju grada Subotice. U poljedini se vidi gradska kuća i cijela Subotica. Na obodu smo šume i sad jako pazimo jer ložimo vatru. Pravimo u kotliću švedske lovačke ćufte. Ovaj recept sam čekao dugo da bi mogao da vam prikažem. Za ovo nam je potrebno pola kilograma mešanog mesa, potrebno je 100 grama kobasice od Irvasa koji sam čekao da mi dođe iz Švedske, zato tek sada pravim taj recept. Ova kobasica je uvijena, vidite, sa plemenitom plesni. Ta plemenita plesan služi da obogaćuje još ukus od Irvasov ukus u ovom našem jelu. Još nam je potrebno 2 kašike prezle, 50 grama riže. Zbog toga je potrebna riža u ovu ćuftu, zato što prilog ne postoji, nego prilog će biti u ćuftama. 2 čena belog luka nam je potrebno, manja vezica peršuna, 2 jaja, 1 srednji luk, srednje iseckano, 1 veća vezica kopra ili mirodije, 1 kašika brašna, 1 supena kašika sirćeta nam je potrebno, 300 grama kisele pavlake, bibera koji ćemo ručno da izmeljemo i prah od šumskih gljiva isto iz Švedske. Možemo da počnemo od pripremu naših lepih ćufti. U mešano meso stavljamo naše sastojke. Stavit ćemo iseckanu kobasicu od Irvasa, beloga luka, crnoga luka ćemo lepo staviti. On je lepo iseckan, tako da će nam biti divno praviti naše ćufte. U ćufte ovde ulazi peršun. Mirodija ide u sos, a peršun ulazi u ćufte. I ulazi sušene gljive, 2 jaja, riža, prezla i naravno sol. Svako stavlja individualno soli koliko treba. Naše kobasica od Irvasa je dosta slana, tako da ćemo biti veoma oprezni. I sada sipamo biber koji smo sada ručno izmleli. Stavit ćemo 2 prstohvata bibera i počinjemo da dobro umesimo naše ćufte. U kotlić smo sipali 3 litre temeljca goveđeg koji sam ja napravio, tako da to je pravi domaći temeljac. Najbolje da i vi napravite sami, pravljeno je od goveđih rebara. Sada nastavljamo dalje da mesimo naše ćufte. Najbolje je tako da se to lepo rukom uradi. Sa rukom lepo temeljno ćemo umesiti naše divne ćufte. Priroda je divna, lepo se polako budi. U poljedini imamo grad Suboticu. Kada smo lepo umesili našu lovačku ćuftu, švedsku, možemo malo da se odmaramo uz čašu, naravno, 1 deci beloga vina za kuvara. Malo nam je i ostojalo ovo meso i sada pristupamo pravljenju ćufti. Uzet ćemo malo pa ćemo nauliti ruke. Tako.
lepo smo nauljili ruke i počinjemo da pravimo naše lepe lovačke švedske kjuštice. Pravit ćemo, obično treba da budu iste veličine. Čovek sa iskustvom, sa vremenom, tačno zna koliko treba da izvadi i možemo da pravimo naše kjuftice i čekamo da se zagreje naš temeljac da proključa. Kada proključa temeljac, ubacujemo naše kjufte. Lepo se osjećamo, ovdje smo zaista u prirodi, na ivici obodu šume. Jako pazimo da nam slučajno ne dođe do požara i moramo biti spremni. Nisam još nikad prikazao, ali uvek sa sobom nosim aparat za gašenje požara, tako da smo uvek spremni za, ne daj Bože, situaciju. Najvažnije je ne napraviti štetu u okolini. Jako pratimo higijenu i nastavljamo naš rad. Taman smo napravili naše švedske kjufte, lovačke. Temeljac od 3 litre nam lepo vrije. Sada ćemo da ubacimo naše kjufte. Dobro što je dobro zagrejano, treba da ključa voda, odnosno temeljac. I onda nam se neće zalepiti za dno naše lepe kjuftice. Vreme je fantastično. Baš smo u prirodi, niko nije okolo nas, dobro se osjećamo, jelo lepo napreduje i polako u ovoj fazi možemo lepo da sednemo i da pijuckamo naše lepo, belo, hladno vino. Lepo nam se kuva u kotliću naše švedske lovačke kjufte. U ovoj fazi, kad ovako lepo ključa, stavljamo ostale elemente. A to je mirodija. Stavljamo sada mirodiju da svoj ukus preda na temeljac i stavljamo jednu supenu kašiku jabukovog sirćeta. Isto tako sada ide i biber. I naravno stavljamo malo soli, jako malo soli stavljamo. Da bi još zaokružili ovo jelo da bude kvalitetnije i bogatije, sipamo malo maslinovog ulja. I nastavljamo da uživamo u našem jelu kako nam se kuva. Kuvaće se oko 20 minuta, pa ćemo da vidimo gdje stojimo. Dok nam se ovako lepo kuvaju naše kjufte, napravit ćemo blagu zapršku. U 300 grama kisele pavlake stavljamo jednu kašiku brašna. Ovo ćemo sad lepo polako da izmešamo. Trebalo nam je 15 minuta da se kuva. Sada uzimamo od ovog temeljca, pa ćemo da izjednačimo temperaturu temeljca i ove naše zaprške. Isto samo lepo polako treba da izjednačimo temperaturu. Kada smo ovako lepo izjednačili temperaturu ove naše zaprške sa kiselom pavlakom i brašnom, moćemo slobodno da sipamo, neće nam se zgrudvati. Samo slobodno sipajmo, sigurno nam se neće zgrudvati. Malo još promješamo i uskoro je naše jelo gotovo.
gotove su naše švedske lovačke ćufte. Sada počinjemo da serviramo. Jocina kujna na motoru je danas završila jelo švedske ćufte u kotliću. Ovaj lovački recept nam je gotov. Jako je lepo uspeo. Ovako nam izgleda. Stavili smo još malo mirodije na njega i prelili smo sa maslinovim uljem. Hvala lepo što ste nas pratili na našem kanalu Jocina kujna na motoru. Do skorog vidjenja, puno, puno pozdrava od Jocina.